tri lupače. To je činjenica, brate. Jer stvarno ništa, a majke mi ništa ne brate, devojka. Yes. Znači, glupaka, mislim, stvarno nije inteligentna za bilo koji zadatak, za bilo koju priču, za bilo šta, brate. Stvarno ništa lično, stvarno glupa devojka. Samo od sada, brate. Šta će ti to? Nema na osnovnu školu, brate. Sad ti se jasiraš. Kao sad svi na mene, na glumi žrtvu, brate. Zna da ti je otac bolestan i sve da namjerno provocira. Nemoj da se snimaš. Nemoj bre, neću baš da te tešim zbog nje. Znači, iskulira se. Kod mene, ponovno, što sam otvorila pred svima, jer smo tražili ti pumpicu, što smo tražili pumpicu.